Pa ja sam smatrala da ja nisam za njega. U smislu sad, em je muzičar, em je dečko, koji, nekako ja gledam to sa svoje strane, ko što on kaže da nije bio siguran da li bi mogao da bude sa ženom koja ima dete. Isto tako ja, iako je on nas prihvatio, nisam sigurna da li bih ja mogla da prihvatim čoveka sa detetom. Nekako mi je bilo zanimljivo od samog starta, da kažem, to, ajde, pod navodnicima, osvajanje. S druge strane, posle, da kažem, negde kad sam se dogovorio sam sa sobom, mislio sam da život sa detetom može da bude onako baš izazovan. Ja sam neko ko voli izazov. Meni je samo bitno da mene prihvati njegova porodica. Šta će selo ili svijet da priča? Ja ne pričam ni o kome ništa i smatram da svako treba da gleda svoj život i svoju porodicu. Tako da nisam se obazirala. Šta bude, biće. I meni je bilo to najbitnije, da li će nas oni prihvatiti. Ja kažem, imali smo sreću da ne samo oni, nego apsolutno svi ljudi koje smo upoznali u selu su nas prihvatili, maksimalno ispoštovali. Nisam čula da je ikada bila jedna reč na temu nas. Tako da sam ja bio uveren u to da ćemo uspeti, da kažem, sa njima ili bez njih. Čak sam i Nataši uvek govorio, ne mora niko da te voli, ali moraju da te poštuju. I to je to. Nataša, Milane, kako ste? Pa dobro smo. Hvala što ste nas ugostili ovde. Nalazimo se u selu Kobi, je li tako? Nadomak Novog Sada. Kako izgleda život ovde? Hvala vam prvo što ste došli. Pa, život je miran. U svakom slučaju je mirnije mnogo nego u većem gradu. I život je nekako socijalniji. Dosta. Mnogo više druženja. Često se prave mobe, pa onda idemo jedni kod drugih da pomažemo ko šta treba. Ali valjda je zbog toga i zanimljivije. Milane, ti si odavde rodom, je li tako? Jeste. I Nataša je došla ovde kada pre 2 godine, kada je zapravo i započela vaša ljubavna priča, je li? Jeste. Pa da, malo pre toga je počela ljubavna priča, ali smo negde odlučili da bi bilo dobro i zbog Lazara da se oni presele ovde, pošto ovde imamo veliko dvorište, onako nekako, da kažem, sigurniji, bezbednije život ovde nego u velikom gradu. Tako da, eto, Pa evo, sad smo pomenuli Lazara, ajde sad će nam Nataša reći ko je Lazar i kako ste se vas dvoje upoznali. Pa Lazar je moj sin iz prvog braka, tako da imam brak iza sebe. Nas dvoje smo se upoznali sasvim slučajno. Ja sam bila u Sremskoj Mitrovici kod svojih roditelja i kuma je isplanirala neko druženje da imamo. Ja sam mislila da će to biti samo kafa, međutim ona je isplanirala kompletno, nama rezervisala sto, idemo mi na svirku. I prvi dečko kojeg sam srela to veče jeste bio on. Mi smo bukvalno u tom momentu ulazili, on je izlazio, krenuo je da li po preslaku ili tako nešto. I njega smo sreli i u tom momentu, kao sladak je dečko, ali nisam ja zbog toga tu. Ja sam došla da se podružim sa kumom i to je to. Jer i pre toga sam imala nekih zdravstvenih problema i par dana sam pre toga dobila rezultate da je konačno sve u redu, da je sve kako treba. I u tom trenutku meni je samo u glavi da moj sin i ja budemo zdravi i da ja imam mogućnost da njemu omogućim da ima svoj krov nad glavom, da se obezbedimo prosto, da ne razmišljamo o tom delu. I mi smo seli za sto i u jednom momentu nama dolazi konobar i kao, što želite da popijete, šaljem vam neko piće. I ja sad mislim da je to piće za kumu, jer tako je uvek bilo. Kad smo nas dve u gradu, ona dobija piće i ja sam kao super, taman je slobodna, taman lepo da sad nađe nekoga. Međutim, meni konobar kaže pa da, ali kao to piće je za tebe, to nije piće za kumu. Da. Ja sad kao u tom trenutku više ne znam šta da radim, jer mi smo već prihvatili piće, sad je meni glupo, ja ne znam, ali meni je to bilo prvi put u životu da sam uopšte dobila od nekoga piće, da je meni neko poslao piće, a interesantno je da Milan pre toga nikad nikome nije poslao piće. Tako da je to kao bio neki sudbinski trenutak, a zanimljivo je da sam ja u Mitrovicu tada izašla posle 7 godina.
Znači, 7 godina nisam izašla, sam otišla na kafu ovako u neki kafić, ali baš kao izlazak neki, 7 godina nisam izašla. A i on je svirao u tom lokalu jednom u 2-3 meseca. Da se tako, eto, da, poklopi. I onda je tako nekako krenulo. On je imao na svojoj strani konobara koji je krišom video moj Instagram profil, jer ja nisam htjela da dam broj telefona. Koga ovom prilikom puno pozdravljamo. Da, jer mi Hvala smo ti. kasnije i išli smo u taj restoran baš da mu se zahvalimo, međutim u tom momentu on više nije radio. Tako da, eto, hvala mu. To bi idealan kum za vas, jer da nije bilo njega, ko zna Da, Pa da, da. jeste. Da. Čekaj, da si ti poslao kuma da krišom baci pogled na Instagram, bože, kuma konobara, ili je on to tako samo inicijativno? Mislim da ono samo inicijativno, zato što je nešto baš nisam imao iskustva, kažem, pošto Nataša je rekla da sam prvi put stvarno nekome poslao piće tog tipa. Uglavnom ono kad dođe neka ekipa pa kao moja da ne sluša, to je okej. Ali ovako sad kao tipa ne znam ono da krenem u neko ono da kažem udvaranje, muvanje, nisam to radio na taj način do tada. Ja sam samo pitao u nekom momentu ako možeš pita za neki kontakt. I na kraju svirke sam dobio od njega, ne znam, eto sad je, posle smo se skontali kako smo u stvari, kako sam dobio kontakt. Tako da, ništa, ono, bukvalno, samo sam dobio ime Instagram profila. Da. I to je to. A šta je kod tebe tu presudilo da prvi put nekome pošalješ piće? Pa, nekako, na tom ulazu kad smo se videli, to su ono, bukvalno kažem, bili, ajde, manje više prvi gosti koji su došli u lokal. Mi smo odradili tonsku probu i sada treba, kažem, da idem po preobuku, izlazim i ulaze njih dve. I ja u tom momentu onako zagledam se u Natašu i kažem, čovječe, ko bude sa ovakvom ženom? To mi je onako bilo, prva misao mi je to bila. I vraćam se u lokal i ne mogu da skrenem ono pogled sa njih dve, ono, sa nje u stvari. Znači, bukvalno gledam ka tom stolu konstantno, kreće svirka i sad ja ono sve biram neke baladice, ono nešto da bude lepo, a koleginica pored mene kao, ajde kao da se ubrza, Čekaj, bre, pusti polako, vidim sad već šta se dešava, tako da je onda... Da, tako da, izvinjavam se ljudima koji su bilo to veče na svirci, ako je bilo malo dosadnije, jeste romantičnije, čisto da znaju, mada smo posle napravili dobru žurku, ali to onako, u početku je baš onako bilo opušteno i gledao sam čisto njen izraz lica kako krene neka pesma, pa onda ono vidim otprilike šta je radi. Šta je radi. Da. Si ti pretpostavljala da to ima veze sa tvojim prisustvom? Kuma je bila ta koja je govorila, gledaj sad repertoar za tebe. Ja kažem, ma kakav repertoar bre za mene? Pa čovjek ima svoj repertoar. Ma kažem, ma vidi, slušaj bre, svaka pesma je namenjena tebi. Ja kažem, ma kakvi, nema tu ništa. Tako da kuma je to odmah. Ali ja u tom momentu nisam podnijela naočare, s očiva ne stavljam i nisu mi bili puno udaljeni, ali ja sam bila izgubljena. Ja ne znam kako da se ponašam. Ona kaže, pa si njemu zahvalila za pi, kako da mu se zahvalim? Ne, ja ne znam u kom momentu on gleda u mene jer nije mi velika dioptrija, ali mutan mi je on sad, ja ne vidim direktno. A on meni kaže, pa ja sam cijelo večer gledala samo u tebe. Ja ništa nisam. Dobro, naočare kod sebe. Ček, ti su u tom momentu razvela već, tako? Jesam, da. Prošlo je više od godinu i po dana, tako nešto bilo. Ja sam se razvela i u međuvremenu sam išla na psihoterapije i bukvalno sam sebe dovela do tog trenutka da kažem, sad je sve okej, stabilna sam, okej, sve kako treba i eto, naišao je on baš u tom trenutku. Jesi u tom momentu, evo sad kažeš, bila dovoljna sebi, jesi tražila nekog ili ti to potpuno bilo nevažno u tom trenutku? U tom trenutku mi je bilo potpuno nevažno, jer, kažem ti, bukvalno sam sve posložila sebi kockice i kad sam dobila i te zdravstvene rezultate da je sve u redu, samo mi bilo u glavi samo da i dalje budem zdrava, da mogu da budem tu za svoje dete. I to je bilo sve. I kad je rekla, ja sam rekla, ali ja sam došla večeras da budem s tobom. Mene niko ne zanima, nijedan drugi dečko. I rekao, šta? Mislim, jer obično su se muzičari lepili za nju, isto, to je uvijek bilo ona. Kad god nešto, jao što je dobar muzičar, šta će ti tu u životu? Ne treba, ja sam je pikala, ja sam muzičarem, doktorom, glumcem u životu ne bi bila. To mi je ono kao bilo, ne znam, crveno svetlo, nikako.
I eto, onda se namestilo da Dobiš i muzičar i farmaceut odjednom. Da, odjednom. Da. Zašto doktorom? Fali doktor. Pa mislim, ne znam, specijalizacije, pa da, tako da. Da, i čekaj, šta ti radiš sa njenim imenom za Instagram kad si ga dobio? I ništa, ja dobijam Instagram profil, ulazim na profil, u tom momentu ona ima 30.000 pratilaca. Ja sad kažem, ja sam je ofalila u životu. Ja to tako volim da kažem kako je ona oficijalna Instagramuša. I krećem da listam profil i u dosta objava slika na profilu vidim da se pojavljuje neko dete. I sad pretpostavljam da je to njeno dete. Kasnije iz čistanja nekih storija vidim da je to dete iz prvog braka i moja prva pomisao, dok nisam dobio taj Instagram profil, tipa, onako da kažem, neka predrasuda da nikad ne bih bio sa ženom koja ima dete. To mi je nekako onako bilo kao, zašto bih sad to kao nešto sebi radio. Međutim, toliko me to sve, ta cijela priča me toliko zainteresovala da sam onako baš bio uporan. Dosta sam onako dugo da ne kažem, smarao da se vidimo, da popijemo kafu, tako da i onako poprilično dosta dugo me hladila. Tako da, kao toga nema ništa, tako da, ali na kraju eto. Bilo je nešto. Da, bilo je nešto. Ako se to može tako nazvati. Čekaj, kako ti vidiš među 30.000 pratilaca, verovatno mnogo poruka, zahteva za praćenje? Pa ja sam očekivala da će stići zahtev za prijateljstvo. Ja sam čak, mislim da će me zapratiti, ali jeste u tom momentu, na tom profilu, jeste bio problem jer ti prosto meni neko kaže ja te pratim, ja ne ispratim u tom trenutku ko je uopšte zapratio. Ali sam ja očekivala i mi smo pronašli čak i stranicu njihovog benda i gledali slike, ali on je godinu dana pre toga nije imao bradu. Skroz je promenio svoj lični opis. I kuma i ja gledam i kažem, oni nisu ažurirali stranicu, rekao ovo neki drugi pevač, to što nije on. Jer vi sad kad uporedite njegove slike od nekada i sada, to niko ne prepoznaje da je to stvarno on. I negde sam očekivala i onda sam ja stalno gledala, očekujem da će dobiti zahtev za poruku, ali meni taj zahtev uopšte nije stizao. On je to taktički ostavio narednog dana, tek tamo posle 12 sati kao poslao. I ako, što ne šalje sad, znaš, i očekuješ i ne očekuješ, ali kao dobio poslao je piće, sve očekuješ da ćeš dobiti neku poruku odmah. Međutim, tek je on to malo kad se zaustavilo, pa onda... Poslao poruku. I što si ga toliko dugo hladila? Pa ja sam smatrala da ja nisam za njega. U smislu sad, em je muzičar, em je dečko, koji, nekako ja gledam to sa svoje strane, ko što on kaže da nije bio siguran da li bi mogao da bude sa ženom koja ima dete. Isto tako ja, iako je on nas prihvatio, nisam sigurna da li bih ja mogla da prihvatim čoveka sa detetom. Jer to su stvarno nezgodne stvari, nezgodne situacije. Ti moraš tom detetu toliko da se posvetiš, ti njemu ne možeš da zameniš roditelja, ali moraš da budeš tu za njega. I onda, znaš, neka situacija i da nije okej, da neće da posluša nešto, ti ne znaš kako da reaguješ. Da li da vikneš, da li da ne vikneš, da li da se zaustaviš i slično. I nekog sam smatrala da zaslužuje da gradi svoj život i svoju porodicu od starta sa nekom osobom koja nema ništa iza sebe. I da krene, da kažemo, od nule sa tom osobom. I onda sam prosto, i to je bilo, ali bilo je u tom momentu u dva različita mesta. Ja sam u Beogradu, on je u Kovilju. On je kod Novog Sada, ja u Beogradu. On dva posla, ja dete i posao. Dva različita mesta, pa to je propast u najavi. Da. Tako da sam iz tog razloga nekako odbijala kompletno bilo kakvo druženje i viđanje. Da, a šta je tebe toliko motivisalo da nastaviš kao jedno hađenje, drugo hlađenje, kao... Pa, ja sam uporan dečko. Šalim se. Pa nekako, duži vremenski period, niko u meni nije izazvao
takva osjećanja, takvu hemiju, da ja ono tipa ustanem ujutru i prvo što uradim ono tipa ne znam, tad smo već nešto počeli, da kažem, ono da se kuckamo aktivnije, znači ono bukvalno par puta u toku dana razmenimo više poruka, tako da je meni to ono negdje bio znak da je to kao ajde da imam bar neku šansu, bar neko zeleno svetlo. I nekako mi je bilo zanimljivo ono od samog starta, da kažem, ono to, ajde, pod navodnicima osvajanje. I s druge strane, posle, da kažem, negde kad sam se dogovorio sam sa sobom, mislio sam da život sa detetom može da bude onako baš izazovan. Ja sam neko ko voli izazove, tako da mislim da je to eto negde presudilo da nastavim udvaranje. Da pokušavaš. I šta je bilo, šta je prevagnulo na tu stranu da ona pristane posle koliko vremena? Pa, dosta smo se dugo mi kucali. Uglavnom, ja sam negde želeo da se vidimo uživo, jer nekako mnogo bolje mi ide razgovor uživo nego sklapanje, kucanje poruka. Ja sam htio samo da se vidimo ono tipa da popijemo kafu. Eto, to je to. Ja ću da probam u tih nekih, da kažem, koliko smo se dogovorili sat vremena da te ubedim. Tako da... Da, on je bukvalno bio u fazonu kao, šta je problem da odemo na kafu? Znači, ne moramo posle toga više u životu da se vidimo, ali samo eto da popijemo tu jednu kafu i to je to. I gde ste se našli? U Beogradu smo se našli, on je došao u Beograd, da, bio je kavaljer. I došao je u Beograd, tako da smo se našli i ja sam ajde rekao da popijemo tu kafu i da sve otvoreno kažem kako jeste i da se pozdravimo i svako na svoju stranu i da završimo, mislim. Jer ja sam i dalje bila to u glavi, to nema uspeha nikakvog. Jer jako puno mojih drugarica u tom momentu je imalo neke veze, iako su bili u istom mestu, su se retko viđali. Svako ima neke svoje živote, neke svoje obaveze i ko pa nas dvoje i da krenemo u nešto, pa to ima 5-6 godina da se razvlači, jer ćemo se mi viđati jednom nedeljno, od vikenda do vikenda kad sam ja slobodna i to je to. Tako da, eto, došla je ta jedna kafa koja nije bila na kraju sat vremena, nego je bila 3-4 sata. Da nam je konobar bukvalno rekao... Mi zatvaramo lokal, možete da napustite objekat, tako da... I onda se ta kafa završila tako što je meni rekao sad je na tebi. Meni sve što sam čuo, meni se sviđa. Da li ćeš ti da nam pružiš šansu, da pokušamo nešto? Da tebi je, ako ne, ništa i to je to. I ti dolaziš kući? Pa da, mislim i sam pozdrav je bio na kraju, ja kažem to, izvukao je, on je sve izvlačio karte, bukvalno, šta je mogao da izvuče. I u tom trenutku mi se rastajemo i ja sad kao ja pružam ruku, ne on meni uzima i ljubi me u ruku. I meni je to bilo ono kao u filmovima, jer to u današnje vreme je stvarno retko da se vidi uopšte da neki muškarac kavaljer i da imate neke manire. Tako da mi smo se razišli i u mojoj glavi u tom trenutku je konfuzija, jer meni sve što sam čula to veče sve mi se svidjelo. Mi smo se toliko poklopili i energetski, i bilo je tu i hemije i komunikacija je bila takva kao pričam sa rođenim bratom, bukvalno, sa nekim sa kim sam odrasla u istoj kući, isto vaspitanje, ista razmišljanja, isti stavovi. Apsolutno, poklopiš se sa nekim. Pritom sam ja njemu sve otvoreno. Znači, nema ništa sad da ja nešto sad da sednem nekako lepše, da ja lepše ispadnem, nema to ništa, apsolutno. Kako je, tako je, samo da ga odgurnem od sebe, da. Meni si bila baš lepa. Pa, hvala ti. Znači da sad više nisam, jel? Ne, tad. Onda je tu bilo ponovo dopisivanja i kuckanja i svega i neko je on kroz koju nedelju ponovo izvukao još jedan put da se vidimo. Ali sam ja opet išla na taj dejt sa stavom da ja sam to sve umislila, to kuckanje, on se meni ne sviđa. Ja sam konstantno sebe odgovarala od tog trenutka da će od nas nešto uopšte da bude. Da. I onda sam ja tu kao, ma kakvi, sad izlazim iz škola, on kaže ja sam stigao, gde si? On izlazi buket ruža, neka čokolada sa nekim zlatom, ne znam, mislim, znači, apsolutno sve.
I dogodilo se to veče, dogodio se prvi poljubac, a sam ja njega tu opet zaustavila jer ja sam rekla, ali samo da znaš, mi nismo u vezi. I on kao što, da verovatno misliš oni normalne, a ova, bukvalno. Rekao, ne, mi nismo u vezi. Mislim, to što se desio se poljubac, desio se, ali ja to tako ne mogu. Kako sad to, mislim, ne ide to. Međutim, on je i na kraju večeri isto od mene. Pod zvezdama, lepo vreme, pomera mi kosu s lica, peva mi pesmu na uho. Znači, sve što je mogao da upotrebi, svim silama upotrebio. Ne znam da li je ostalo još nešto da nije upotrebio. I tako je to bilo. Onda smo mi poruka po poruku i onda on kao pa da dođe ponovo, pa da se vidimo. I to je nekako tako spontano krenulo. Ali je prvo vreme on dolazio stalno za Beograd. I stvarno, ja mislim da smo se mi viđali češće nego bilo koji drugi par u tom trenutku koji je bio u istom gradu. Ja mislim da smo mi viđali 3-4 puta nedeljno, što je bilo za našu relaciju stvarno onako nezgodno. Davali smo se. Kad smo shvatili da nešto tu ima i da je to nešto lepo i da će to ići u lepom smeru, onda smo stvarno dali maksimum sebe. Koju pesmu si je pevala? Pevao sam nešto od Lexingtona, Dođi ove noći, je li tako? Da. Boga mi stvarno znaš. Mislim da je bilo nešto, je li tako bilo? Jeste, pa da, od Lexingtona, da. Mislim, slao je on meni i pre toga meni snimi sebe kako peva neku meni pesmu pa mi pošalje na telefon. I čekaj, jel to upoznaješ umeđu vremenu sa sinom? Pa da, prošlo je par meseci do momenta kad smo mi shvatili u kom tu smeru ide i da bi sada bilo vreme, jer jako je nezgodno proceniti kada je vreme da ti upoznaš dete sa nekom osobom. I onda tu smo se savjetovali sa stručnim osobom, sa psihoterapeutom da vidimo kako to, šta je. Prosto, Lazar je u tom momentu meni centar sveta i meni je najbitnije. I dan danas je on meni, 5 godina ima, i dan danas je on meni najbitnija osoba. I meni je najbitnije da ja njega ne povredim. Kako ću ja njemu pristupiti, na koji način. U tom momentu on ima 3 godine. Mislim, on je i dalje mali, nije on to toliko svestan svega toga, ali opet ajde da vidimo na koji način je najbolje da mi njemu pristupimo. I onda smo našli smo se u nekom restoranu u koji smo išli Lazar i ja često, jer je tu i bio deo za decu, parkić i nešto da ne otvorim i da prosto njemu to bude neka poznata sredina, ali da ga ne pritisnemo odmah u stan. Ajde sad kao u stan, pa si tu zatvoreno, možda se oni prosto ne poklope, jer meni je u tom momentu bilo u glavi, ok, njih dvojice ako ne funkcionišu, to je kraj. Znači tu nema ništa. Može da mi se sviđa ne znam koliko, ali meni je Lazar najbitniji. Međutim, Milan se njemu svideo odmah. Pritom i par puta kad je meni Milan slao pesme, bilo je interesantno da Lazar, tipa ja sam u spavaćoj sobi u tom trenutku, on iz dnevne sobe doleti kao, a što ti to slušaš? Pa ja rekao, jednog maminog prijatelja. Ali mogu ja da vidim. Ali ja sam pre toga puštala ne znam koliko puta na YouTube-u pustiš muziku. Nikad on nije prišao telefonu i to meni je bilo interesantno. Baš lepo peva. Ja kažem da. Pa baš je lep taj čika. Ja rekao jeste. I sad završava se pesma i on kaže, ali to je moj čika. Ja sad kao, kako misliš tvoj čika? Ne razumijem. Pa to je moj čika. I sad posle par dana on meni opet šalje pesme i opet, hoću da vidim, je li to moj čika? Jako, što se dešava? Sad mi smo bukvalno imali neke sitne znake tako sa strane. Ne znam, rekao sam što se dešava, ali dobro. I Milan je generalno takav da on, mislim i dan danas Lazar govori ti kući, mama je tu da kuva, sprema, čisti, šta treba, a Milan je tu da se mi igramo. Jer on tako pristupa sa decom i on njemu apsolutno pristupi kao drugar neki. Tu sam ja i da se igramo. A on ga je tada naučio da se spušta niz tobogan. Jako se plašio, da. I tako da je taj susret prošao super. Jesi ti imao strah kako će taj susret izgledati, kako da priđeš detetu? Nisam imao strah, ne mogu da kažem da sam imao strah, ali svakako mi nije bilo svejedno. I da je to negde, onako da kažem, neki teren koji je meni nepoznat, gde ja nisam vešt u razgovoru sa detetom koji ima 3 godine. Ne znam šta sve može da me pita. Onako kažem, to mi je jedan onako skroz nepoznat teren bio. Tako da, ali mislim da sam se dobro snašao. Na kraju tog prvog viđanja, i to smo isto produžili, to je trajalo duže nego što su, da kažem, što su stručnjaci rekli da bi trebalo da traje, da probili smo sve termine, gde je na kraju Lazar pitao, a što ti nadođeš kod nas u stan?
I ono kao, pa šta sad da kažem? Kao, okej. I sad gledam u Natašu, kao, pa ajde, okej, idemo. I onda sam otišao tu kod njih. U stan svaki sljedeći put kad sam dolazio, on se onako baš se obraduje kad dođem, zato što zna da će to popodne da se posvetim njemu, da u tom nekom momentu kad sam dolazio više sam se posvećivao njemu nego što smo zaista ono kao gradili naš neki odnos. Ali mislim da je to sve ono ulaganje u ovo sve što danas imamo, da smo jedna, mislim, zdrava porodica, da se volimo, da, ne znam, jako dobro funkcionišemo, čak u nekim situacijama bolje funkcionišemo Lazar i ja nego ja i Lazar. Da, tako da mi se onako sve se dogovorimo, tako da... Koliko ti je izazovno to, znaš, ko ti treba opet, što je rekla Nataša na početku, da zameniš jednog roditelja? To je vrlo nezgodna pozicija. Da, pa nikad nisam imao taj pritisak nešto kao sad ću ja kao nekog da menjam. U principu, Lazar ima svog oca i viđa ga, što i treba i ne želim samo po sebi, ne bih želao da je mog oca iko menjao. Moj otac je moj otac, tako da to će tako ostati uvek i sa Lazarom. Ja sam tu negde lik koji ću da mu olakša i ulepša detinjstvo. Tako da sam negde se u tu poziciju stavio da i ispratim te neke dečje nestasluke i gluposti da prođu bezbedno, a da se on opet osjeti srećan. Da, jel ti imaš autoritet u njegovim očima kao... Mislim da da. Mislim da da. Onako, imam neke svoje metode dogovora, pregovaranja, da onako uvek dobijemo i ja dobijem ono što ja želim i on dobije ono što on želi, tako da smo na kraju smo svi zadovoljni. Da. Svaka čast na tome, to nije ni malo laka pozicija. Nataša, si ti, znaš, kao, mi si strahovala tog momenta, ali opet ovo je jako nezgodna sredina gde, koliko god da je sve to potpuno ljudski, normalno, i na kraju krajeva jako lepo kad se desi. Jesi ti imala taj strah ko će sada ženu sa detetom? Pa da, imala sam posebno i prvi moment kad sam trebala da upoznam svekrvu, meni je to bio najgori trenutak kada sam išla, ovo što sam se tresla, ja sam bila, jer mene je mama donekle spremala na sve to, ona je meni prosto rekla, vidi, ti odlaziš u selo. Bez obzira koliko smo mi danas savremeni i koliko je to danas, ja jako puno prijatelja i sa bratove strane, jako puno on ima prijatelja koji isto imaju brakove sa ženama koje imaju dete iz prvog braka i to je nekako nama postalo normalno. Ali ti odlaziš u selo, nema veze što je naše selo super, što je urbano, što nije, kažem, standardno neko selo. Moraš da očekuješ da će tu biti neke priče, da će biti svačega. Ali ja sam u tom momentu bila samo u fazonu, meni je samo bitno da mene prihvati njegova porodica. Šta će selo ili svet da priča? Ja ne pričam ni o kome ništa i smatram da svako treba da gleda svoj život i svoju porodicu. Tako da nisam se obazirala. Šta bude, biće. I meni je bilo to najbitnije, da li će nas oni prihvatiti. Ja kažem, imali smo sreću da ne samo oni, nego apsolutno svi ljudi koje smo upoznali u selu su nas prihvatili, maksimalno ispoštovali. Nisam čula da je ikada bila jedna reč na temu nas. Tako da stvarno je bilo sve super. Si vodila Lazara kad si upoznavala? Ne. Ja sam prvo vreme dolazila ja ovde i da se upoznamo i sve. Mi smo njega doveli tek u momentu kad smo mi shvatili u kom smeru naš odnos ide, jer nekako se sve jako brzo odvijalo kod nas. Ali bilo je prirodno, ništa nije bilo sad kao nešto da mi tu guramo, da se to, nego prosto se prirodno sve odvijalo. I kada smo shvatili tek da u kom će to smeru da ide i da postoji šansa da se mi uzmemo i da živimo zajedno, onda smo bili u fazonu kao šta sad da radim? Ajde sada da... I tu smo isto se konsultovali šta kako. Onda su nam i savjetovali i rekli da je dobro da prvo neki period, on vikendom, na primjer, dođe ovde, da bi on upoznala sredinu, okolinu, nove drugare, da bi se on tu prosto stacionirao i da njemu to bude skroz okej ideja da se mi preselimo. Ali on nas stvarno iznenadio. On kad je došao, on se ponašao kao da je u svojoj kući. Znači, on je uleteo, iako to inače ne rade, on je uleteo u sve sobe da vidi gde ko spava, koja je čija soba, šta, gde, kako. Dvorište mu se u tom momentu najviše svidelo.
Mi prvo vreme kad smo dolazili, njega ti nisi mogu da uvučeš unutra, samo da je u dvorištu i to je to. Tako da nekako se sve namestilo i dalo nam signal da je to to. Kako je to iz tvog ugla delovalo, kad su polako počeli da češće? Pa nekako, to mi je bilo onako, super mi je bilo zato što je kuća nekako, gde god je dete u kući, kuća je živa. I onda nekako mi je bilo teško mi je bilo nedeljom kad idu kući i onda kao do sledećeg vikenda ili do ne znam, sledećeg susreta, bukvalno ti je prazno, konstantno nešto, sad izlazi, ne znam, sad ulazi, sad bi ovo, sad je gladan, sad je žedan, sad bi, tako da stvarno onako baš je, od kako je došao, baš je dinamično. A šta ste mi govorili roditelji, prijatelji, ste govorili šta će ti to, zašto to? Pa nisam imao uopšte ni jedan komentar tog tipa. Pričao sam sa nekim, da kažem, najbližim drugarima i da kažem sa porodicom, gde stvarno sam imao punu podršku, gde su mi svi rekli kako je tebi okej, ako si ti srećan. Mada ja sam nešto osoba koja baš ne sluša druge, nego uglavnom radim nekako po svom nekom osjećaju. Tako da sam ja bio uveren u to da ćemo uspeti, da kažem, sa njima ili bez njih. Čak sam i Nataši uvek govorio, ne mora niko da te voli, ali moraju da te poštuju. I to je to, mislim, dovoljno što se nas dvoje volimo, tako da, mada smo imali tu sreću da su svi iz porodice jako lepo prihvatili, drugovi, da kažem, prijatelji, mislim da su svi baš lepo dočekali, tako da. Onda ste se venčali, jel? Da. Jeste. Onda je posle toga došla svadba, pa u principu bilo je, prvo se desilo preseljenje, to je bilo negde u novembru i ja tog dana kad će se oni preseliti, početi da, kažem, formalno se prijaviti na adresi, ja u tom momentu skontam da ja nju nisam verio. I sad bi to bilo jako, glupo bi bilo da se ona doseli ovde, pa ti posle mesec dana da li hoćeš da se udaš za mene. Ja tog momenta skontam u autu sam i kontam, pa ja sad danas moram da kupim verenički prsten. I to je tako izgledalo, bukvalno niko nije znao. Otišao sam, kupio prsten i to je to. I onda tog dana smo išli da se prijavimo u SUP. I napravio sam foru, pošto se sad dobila novo mesto prebivališta stanovanja, red bi bio da častiš. I odlazimo na Petrovaradinsku tvrđavu i to se onda odigrava sve na Petrovaradinskoj tvrđavi. Kako izgledalo to? Pa nije bilo ništa spektakularno. On je nekoga hteo da bude intimno i ja čak nisam ništa ni posumnjala do jednog trenutka jer je počela kišica da pada. Ali mi u tom momentu šetamo. I prolazi neki čovek koji trči i Milan kaže kao, verovatno misli da mi nismo normalni. Samo mi, ajde što on trči, nego što mi šetamo po kiši. I sad mi na tom momentu kao, stvarno, što mi šetamo po kiši? Mislim, ne razumem, niko nas ne tera na to, došli smo da idemo na piće. On meni kao, pa kao dobila sam, znam da ti voliš da slikaš, sad će biti neki zalazak sunca, nešto da ti to uslikaš. I u tom momentu je izvadio prsten. Ja se ne sećam šta je on izgovorio uopšte, možda se ni on ne seća. Ja se ne sećam šta sam pitao. Znači, ja se uopšte ne sećam, jer ja stvarno nisam očekivala. Pritom, i kad sam izašla iz braka i sve u tom trenutku, znaš ako je onako, u glavi ti je brak, nikad više. Aha. Bio si, probao si, video si šta i kako, ali znaš, mogu da nađem nekoga da živim sa nekim, ali da se sad ja opet kao kod matičara potpisujem i to se, ne treba mi to u životu. I imala sam, znaš, i taj isto deo. Međutim, mi smo tu nešto i pričali, on je meni, prema što mi preseliti, on je meni rekao, znaš, ja bih voljela da mi napravimo neku malu svadbicu i ja sam sad bila svesna da će do toga doći. I opet moraš da gledaš i njegovu stranu. Njemu je to sve prvi put. Da. Ne možeš biti sebičan i sad kao, znaš, ja neću i, mislim, u životu je sve kompromis. Ajde da vidimo šta i kako. I onda on kao mala svadbica, ja kao, pa dobro, mala. Okej, ali meni mala u tom momentu bilo u glavi nekih 60 ljudi. Ali to je za selo premala. To je za selo premala, ali onda su i meni moji roditelji... Da, to je najbliže otprilike, da.
I meni su roditelji rekli u tom trenutku, kaže, pa nama samo za slavu dođe 60 ljudi. Gdje si ti u glavi imala onda da ćete vas dvoje imati Zajedno, 60 da. zajedno, da. Tako smo mi na kraju uz nekog brisanje, preklapanje došli na 150 ljudi nakon što smo pobrisali. Ja mislim da je bili 250 na svadbi. Molim? 250. 250? Da, 100 i nešto je bilo tipa 160. Jao, jeste, da. sa tvoje strane i da, Da. eto. Sad si saznala nešto. Tako da, Ja sam znala nešto da sam skroz otišla, što kao da. sad mogu da ti kažem koliko je stvarno bilo, Evo javno svi da čuju. pošto je prošla svadba, tako Yes. sad ljuti se ako hoćeš. Ja sam Da. sve rekao. Da. Tako da, eto, došlo do svadbe. Svadba je bila u maju mesecu naredne godine. On je bio u fazonu, pa ajmo mi kao tu za mesec i po dana. Pa kako za mesec i po dana, čovječe, gde, mislim, treba to organizovati. I onda smo u maju nekako organizovali, nije bilo nešto puno tenzije, pritiska. Nekako smo znali koga ćemo, šta ćemo od organizacije i prepustili smo ljudima da radi svoj posao. Kako je bila svadba? Pa bila je lepa. Ja kažem, u tom trenutku i kad smo pričali o svadbi sam bila, tu sam onako malo imala u glavi kao šta će narod reći. Znaš sad, drugi put se udaješ, pa opet sad ćeš da udbaš i venčanicu. Prvi put nisam imala venčanicu, imala sahranjeno i bilo je baš onako intimno. I sad ćeš ti imaš i venčanicu, imaš i dete pored sebe. Onda sam stala sama s sobom i kao, ma čekaj, ti si cijelog života od malena želela da imaš takvu svadbu. Večito sam sa mamom Miša i gledala onako u izloge, venčanicu, pa kako bih ja imala jednog dana. I sad imaš tu priliku da ostvariš sebi sve to o čemu si maštala, što to sebi ne ispuniš. Mislim, to što će tamo neka osoba reći ili napisati komentar na Instagramu ili moguće da si se opet udala u belom, šta me briga, uopšte me ne zanima. I onda sam se nekako prepustila tome. Ja sam čak i birala neku kao venčanicu koja nije toliko ogromna, koja je u skladu sa tim da bi na kraju meni došla druga venčanica, koja je bila ogromna. To jeste bio taj model, ali neka novija serija koja je bila mnogo teža, mnogo drugačija i imala je šlep. Meni su deca nosila šlep. Bukvalno. Ali u tom momentu kad se to sve dešavalo sam se osvestila da je to moj dan i da su se dešavale neke stvari o kojima sam ja maštala bukvalno od detinjstva. Da meni brat pomogne da ja uđem u auto, da mi pomogne da izađem iz auta. Da, eto, oni imaju ovdje običaj da dever uvede mladu u crkvu, to nisam. Ali u tom momentu svi ljudi stoje onako sa strane i tebe neko sprovodi. Baš je bilo i romantično i lepo i baš sam uživala na svadbi. Jako puno mladi se optereti time. Jao, nije dekoracija ispala kako sam tela. Ili sad nije okej, nije to ta baš venčanica. Venčanica je prelepa, ali sam ja nešto drugačije malo zamislila. Gotovo, to sad nemaš ti sad tu izbora da bilo šta menjaš. I gledali smo da se opustimo i da uživamo u tom danu i mislim da smo stvarno uživali. Baš je me onako bilo strana kao jao, kad bi moglo da se ponovi dan, da vratimo. I sve, imali smo jedino kao peh kad su napustili muziku za prvi ples. Deca se nisu sklonila. Nismo mogli da razgrnemo deca. Nismo mogli da prođemo. Pesma je već krenula, mi smo kod kuće sami vežbali neki ples. Koja je pesma? 24/7 od Peđe Jovanovića, da. I mi smo ono kao, iako Milana kao šta sad da radimo, nama je sad već pola koreografije prošlo, mi ne možemo prođemo od decima kao kako smo planirali, Samo tako lagano. kreni i samo nastavi. Tako da ništa nismo dopustili da nas iznervira taj dan. A kako je Lazar? Lazar je bio tu s pomešanim osjećanjima. Ja sam imala najveći strah da oko njega, šta oko njega, da li da bude na svadbi, da li da ne bude. Opet ako ne bude, sutra će kaže zašto ja nisam bio tu, tu su bili moji drugari, kumići. I tu je bilo malo nezgodno jer on ne voli gužvu. I ne voli kada je on u centru pažnje. On voli ovako da se mi družimo, ako on ima svoje nešto. I onda smo imali tu neke faze, roditelji moji su tu skakali, pomagali oko njega. I dosta je bio sa Milanom. Nekako kao da je bio na mene ljut, jer sam ja sad svačija, a nisam samo njegova. To smo tek kasnije. Međutim, kasnije nama, pošto je on takvo dete, da on neće da ti kaže odmah šta mu je, nego kad prođe par dana, on kaže, znaš zašto sam ja onda bio ljut? Aha. Pa šta je bilo na svadbi? Jer on je posle toga stalno nama govorio, kad ćemo mi ponovo da pravimo svadbu? Ja kažem, šta kad ćemo, druže, pa ti u jednom trenutku, nismo mogli da te savladamo u smislu, nismo znali gde hoće, neće ni da bude sam, neće ni da bude u društvu, nije znao šta. On je rekao, meni je bilo jako bučno.
I meni je smetala ta muzika. I onda smo mi skontali da u momentu kada je bilo tipa ono vreme za ručak, večeru i kad se muzika stišala da je on tad savršeno funkcionisao, on se igrao, nisi ga osetio. A kako krene muzika, njemu je to smetalo i on je nama to rekao, da nam je rekao odmah mi bismo to rešili. Ok, pakujemo te, ideš sa drugarima kod nas kući, neko će biti sa vama. Jer mi smo napravili svadbu u istoj ulici gdje je nama kuća. Imamo salu u istoj ulici i mi smo onda rekli super, ako deca ne budu htjela, jer i brat ima malu decu i bilo još male, imate kuću, neko će doći od odraslih tu sa vama da bude i imamo rešenje. Tako da, eto. I kako izgleda život danas, ovde, na selu, kako ste se navikli na zajednički život, na tu novu porodicu koju ste zajedno stvorili? Pa vrlo je dinamično. Opet se vraćam na tu neko da kažem živost i dinamičnost. Nekako meni je onako lepši život u zajednici, lepše kad imaš s kim da podeliš i dobro i loše. I samim tim eto što je sam sa Lazarom kliknuo i on takav kakav jeste, samim tim i onako dobar deo dana mi ispuni. Izvuče mi dosta energije, ali ta ljubav koju dobijam od njega, mislim da to ne može da se meri ni sa čim. Tako da, što se mene tiče sa moje tačke gledišta, mislim da je ovo pravi potez. Kako ste se vi navikli? Pa, mislim, Beograda na... Jeste, ali ja sam generalno dete koje je iz Sremske Mitrovice. Ja sam odrasla u Sremskoj Mitrovici i meni to nekako, vratila sam se u svoj deo, da kažem, u Vojvodinu. I ja sam i živjela u Novom Sadu 10 godina pre toga. Ja sam došla da studiram, pa sam ostala tu da živim. Tako da mi je nekako bilo sve poznato. Ja kažem nekako kao da mi je srce, ne znam kako da objasnim, i taj moment kad sam ja ušla prvi put u dvorište, kao da mi je srce nekako se smirilo i stalo da mi da znak da je to to. Ali mnogo je lakši život. Ja kažem, dosta sam lenja od kako sam se preselila u selo, jer iako nam je Novi Sad na 15 minuta, ja sad kako imam svoju firmu pa radim od kuće, nemam potrebu da idem sa grad. Jednom mesečno odem tipa ako treba zubar ili tako nešto što nemamo baš u selu da idemo negde specijalno. Ovako nemam potrebu. Mislim, jeste selo, ali imamo sve. Apsolutno sve što nam je potrebno za život imamo u selu. I to je bio moja prva reakcija kad sam došla. Sam rekla, ja ne znam da li ima neko selo koje ima veći broj prodavnica. Vi u svakoj ulici skoro imate po jednu prodavnicu, neverovatno. I navikli smo se. Prija nam, mislim, imala sam vidjeti letnjikovac i sređujemo kuću, ima tu jako puno još posla da se uradi, da se sredi, da bude nekako kako mi to želimo, ali ne žurimo nigde. Svaka godina ima namenski šta ćemo da uradimo. Lazaru prija, da. Pa mislim, i drugačije kad vi možete djetetu da stavite u dvorište i bazen, i trambolinu, i ljuljaške, vi to u stanu nemate. I mi smo živjeli u tom trenutku na Zvezdari gdje nemate trotoara, gdje vi, opet ako hoćete da dovedete dete, dok ja prođem kroz te sve ulice gdje nema trotoara do nekog parkića, onda moraš sedneš u auto i da ga odvezeš do tog parkića. I onda prosto ovdje ima, mislim imamo čak i parkiće i sve, ali imaš tvoje dvorište i uživaš. A šta ti kaže, je srećan sad, je zadovoljan tvoj izbor? Jeste, da. On često zna da kaže ovo je naša kuća, pošto ga je Milan naučio da je to sve naše i da mi to sve delimo. I onda on kaže, pa to je naša kuća. Nema to sad kao to je Milanova, to je naša kuća i to je to. Tako da uživam, mislim, kao i svako dete. Nekada poželi da ide kod tate u Beograd i onda gledamo čim može da ode tamo. Ima nekada momente da kaže mama, kad ćemo mi da idemo ponovo, on Zvezdaru zove Stari Beograd. Jer mu je tata na Novom Beogradu, on Zvezdaru zove Stari Beograd, je to tako povezao i tako mu je lakše. A kad ćemo ti i ja ponovo da idemo na naš stan u Starom Beogradu? Ja kažem, ali niko to prvo nije naš stan, tu sad da žive neki drugi ljudi, mi smo samo bili podstanari tamo. Ali šta će ti za taj stan? Tamo si bio u 30 kvadrata, ovdje imaš toliko kvadraturu, imaš svoju sobu, to nisi imao tamo. Pa eto, kao meni se gleda onaj crtani. Jer smo tamo imali neki program koji ovdje nemamo i on bi sad tamo da ode zbog tog. Ili prosto u nekom trenutku možda mu vjerojatno zatreba taj moment da smo nas dvoje sami, jer sam ja 1,5 godina bila sa njim.
sama usmerena na njega i sama sa njim i verovatno mu nekom trenutku to zatreba i onda prosto mu se posvetim malo više ja tih dana. Da. A jeste pričali to sa stručnicima, eto baš taj moment, vas dvoje ste bili sami u svom svetu, sada on treba da prihvati nekog novog, da deli i tu tvoju ljubav i život i prostor i... Pa, mislim, meni su svi rekli u principu da je on u tom uzrastu kada je najbolji ulazak bilo koga u njegov život, jer je on još uvek mali i nije on svestan, on ne sjeća se uopšte kada smo njegov otac i ja živeli zajedno. On se tog trenutka ne sjeća, on je napunio tačno 2 godine kad smo mi u tom trenutku prešli u drugi stan. I njemu je to onako sve bilo, prihvatao je nekako. Prosto je prihvatalo, lagano je. I srećan je, mislim da je srećan, ali smo učili iz dana u dan, korak po korak. Smo išli i ne možeš ti to, mislim, svi su nas savjetovali kao polako, ali morate njega da osluškujete. Morate da vidite kako će on da reaguje, svako dete drugačije. I onda smo tako polako išli da vidimo kako to. Međutim, on je nas čak iznenadio sa koliko se lako uklopio, koliko se brzo uklopio. Mislim, stvarno i Milanova sestra, pošto ima starije sestre koje imaju sad već odraslu decu. I one su bile tu devojke i sestrić njegov, koji su isto tu bili da budu sa njim, da se igraju. Onda on jako zavoleo, kad ćemo da idemo kod Bojane, kad ćemo da idemo kod Vanje, kad ćemo da idemo da se igramo, jer su oni išli oko njega i stvarno su se svi trudili. Znači, svi su se trudili, i prijatelji, i kumovi, svi su se trudili da budu tu maksimalno. I kumovi imaju 4 dece i onda se on tu, njegove su generacije. I njemu to nekako super leglo, dok u Beogradu nikako ne možeš da se dogovoriš za druženje. Svi se nešto dogovaramo na mjesec dana unapred, pa onda dođe taj moment, pa onda se neko razboli dete, pa ti otkažeš i nije imao toliko društva koliko ima sada ovde. Milane, lepo si kad dobiš, da kažemo sada u tu šali, dete na gotovo, znaš, kao propustiš hormone. Prošao je, jeste. Da, mislim da je to... Moment kad samo plaču i kad treba... To dobiješ gotov proizvod, da. Pa u nekom smislu, ja sam, kažem, težio ka tome da imam porodicu, da imam decu, pa samim tim, sad, nisam to kao gledao tipa Lazar nešto nije moj, nego ja sam se od prvog momenta postavio kao da je on zaista moj. S tim što sam, kažem, morao da budem vrlo opresan u smislu da ne budem jako strog, da njemu po prirodi nije da voli nekog komu nije biološki otac. Tako da je onako to bilo, pa ne znam, bio je onako zahtevan ispit i mislim da i dalje zahtevan ispit, ali sve u svemu za sad dobro funkcioniše. Jer ti treba da imaš i autoritet, a i sa druge strane moraš da paziš na koji način ga gradiš, a ne znaš da budeš previše popustljiv za budućnost, jer uvek će se onda tebi obraćati kako bude rastao za sve želje, prohteve i to je onda nezgodno, zato što ja mislim da onda deca mogu da uđu u fazu da koriste taj moment i tu slabost zato što ti moraš da budeš popustljiv da bi možda dobili nešto što ne bi smelo. Pa generalno deca ispituju granice konstantno i oni gledaju da manipulišu koliko mogu. A sad tu je na nama negde da se kanališe i da se znaju pravila. Postoje neka pravila koje se svi pridržavamo, tako da recimo imamo, ne znam, pravilo kad jedemo zajedno da nema telefona, nema televizora, ali se tog pravila pridržavamo apsolutno svi. Znači, sednemo, jedemo, kad se završi sve, onda može. Kako god to nam je, recimo, to jedno od pravila i mislim da pravila generalno ne treba da se uvode deci, nego ako imamo neko pravilo da se toga stvarno svi pridržavamo i da budemo dosledni. Tako da, to je negde mislim da je to ključ i recept za vaspitanje dece. Iz mog ugla. Ali dobro, deca generalno gledaju kako se roditelji ponašaju. I mislim, ja često kažem da on je naučio Lazara da meni treba da se kupi cveće. Jer on ne gleda kada je koji datum, nego on prosto ako prođe pored cvećare, onda, doduše,
dok smo bili u fazi da još nismo potpuno u vezi, tad mi je kupovao svako malo cveće. Kad god je došao za Beograd, on je znao da kupi cveće. Ružu jednu. Ali naučio Lazar tipa i kad su neki datumi i rođendani šta god, ne njih dvojice idu zajedno, Lazar onda meni bira cveće, Lazar meni donosi cveće. I sad je ušao u tu fazu da čak i Lazar kad nije bio kod nas, nego kad bio je za 8. mart kod tate, 8. mart bio on je tražio od tate da ga vodi u cvećaru, jer je on znao da će on taj dan doći kući da on kupi mami cvet. Tako da je to jedna jako lepa stvar. Nadam se da će mi sutra Snaja biti zahvalna, to jest Milanu, na tome. Lepo je i učimo ga da se volimo i da se poštujemo i da treba i da se radi, i da se sređuje i da se pomažemo, jer mi stvarno ne gledamo ko je šta uradio. Ok, naravno, ako treba roštilj da se ispeče, to će Milan da uradi, ali generalno ako treba nešto po kući da se pospremi, a on vidi da ja ne stižem, on je tu, on uleti. I sad smo već počeli da uvodimo Lazaru to da kad mi spremamo, ajde da nam pomogneš. I on to možda ne prihvata kao neću, dosadno mi je, nego ja baš volim s vama da radim. Napravimo akciju, ajde sad čistimo Letnjikovac generalno, kompletno dvorište, sve. Eto, šta ću ja da radim? I onda mi uvijek nađemo njemu nešto da on nešto uradi, da pomogne. I eto, on je nama kao pomogao, a onda on očekuje kad treba njegova soba da se sredi, da njemu neko pomogne. A jel mu tata pruža podršku, mislim, jel sa te strane? Pa da. Mislim, sa te strane mi smo sad u skroz super odnosima. Da kažemo, došli smo u tu fazu, da. Hvala Bogu, on isto ima novu porodicu, čeka drugo dete. I viđaju se koliko, mislim, imamo zakonski sporazum koliko on treba da ga viđa. I to ja često dam da kažem da mislim da muško-ženski odnosi sa te strane nisu dobro izbalansirani, jer vi kao samohrani roditelj, znači nije bitno ko je u toj ulozi, da ne bude sad, ima i muškaraca koji su samohrani roditelji, vi morate da omogućite tačno tim danima i tačno to vrijeme da otac ili majka, vidi dete. A da li će otac da dođe taj dan ili neće, što se njega tiče, može, a ne mora. Da. Ukoliko ja njemu to ne omogućim, ja mogu da snosim zakonske posljedice, on može da se žali socijalnoj službi, meni može da bude oduzeto dete. Ali ako on ne dođe, nema veze. Nikom ništa. Mislim, sad možete vi tu da prijavljujete, ako hoćete sad da pravite neki dodatni problem. Ali u principu, mislim da s te strane zakon baš nije kako treba postavljen, jer trebalo bi da se gleda jednako. Ali smo mi došli u fazu da u principu se dogovaramo da ako ne može da ga uzme danas, a može sutra, uzima ga sutra. Jer bez obzira što on ima mušku figuru pored sebe, otac je otac i želim da ima s njim dobar odnos. I treba da bude u njegovom životu što češće, što više može. Tako da i kada ne može, onda gledamo kada možeš. Bukvalno ga ja nazovem i kažem, jel ne možeš danas? Kad možeš? Ajde da vidimo kad možeš jer dete tebe treba. Tako da oni stvarno, evo sad i dok mi snimamo, oni su na druženju. To je baš lepo. I ja sam baš radio skoro intervju sa jednom ženom koja je terapeut po struci i ona je u istoj situaciji i ona meni je rekla tada vidi, meni su izrazi maćeha i očuh jako rogobatni. Jesu, sada ona i njen muž novi zovu, to jest njihova deca, imaju plus mamu, njeno dete ima plus tatu. Tako da, opet da, mnogo lepše zvuči nego kad kažete ove izraze koje pogotovo u našoj kulturi imaju onu negativnu konotaciju. Pa jesu, mi smo u jednom trenutku je Lazar Milana nazvao tata. I mi smo tu njega stavili da mu mi prosto objasnimo jer ne možeš ti da znaš kako bi njegov otac zaista reagovao da on kaže tata mi je dao, mislim, ne želiš da praviš tebi neki dodatni problem. I onda smo mi seli s njim da mu objasnimo da on ima svog tatu i da je to njegov tata kao što ima svoju mamu i kao što njegovog oca, sad buduća supruga, ona njemu nije mama. I prosto da to razgraničimo. On je rekao, pa da, znam, ali eto, mislim, on je na taj način pokazao neku ljubav prema Milanu, koliko on njemu znači, koliko on njega voli. I dešavalo se, mi njemu kažemo, ali to ti nije tata, onda on kao krišom njemu, tata. Da mi sad kao ne čujemo. Ali sam mi da kažem, ajde mi da nađemo neki nadimak za Milana, jer on njega zove Milane. Da nađemo neki nadimak. Ajde. Međutim,
koje god smo mi nadimke smišljali, to je palo u vodu. U jednom trenutku, pošto me njima objašnjavala da on njemu nije tata, nego očuh. I on je to rekao kumićima, kaže, da, jako je nezgodno kad vi imate veći broj dece koji su u svojim normalnim porodicama, sa svojim roditeljima. I onda njima nije jasno kako se sad Milanu odjednom stvorilo dete. Mislim, to su sve deca 4-5 godina i sad njima treba da objasniš kako se to sve izdešavalo. I oni svi njemu govore, tebi je Milan tata. I on njemu kaže, ali meni Milan nije tata, ja imam svog tatu, nije mi tata Milan. Ne, jeste. Meni je Milan odžak. Mi smo tu umrli kad je on nama to rekao. Tako da je to ostalo neka kao šala interna, da je njemu Milan odžak. Ja sam njima čak dizajnirala neke majice, sam im radila. Da, su imali neku svoju šalu internu. I onda sam, Milan je bio kao legenda, on je bio Patkić. Onda sam ja na natpisu legenda ubacila i odžak, da bude kao odžak. Tako da, eto, imate neke nazive njegove. Jako simpatično. Tako da. A da, imali su, to je bio neki šaljivi klip gde lik neki izlazi i viče nekog patka, ne znam da li ste sad to ispratili na bilo je nešto kao viralno, izađe napolje i viče Patkić i patak trči do njega. I onda je to nama bilo zanimljivo i sad tako smo počeli da se šalimo kao Patkić. I u nastavku klipa kao desi legendo moja i onda on meni uvek kao ja kada mu vičem Patkić, meni Lazar kao desi legendo moja. Tako da smo Ispirali su mi mozak u prevodu, da. Tako da smo, da je to ostalo tako. Da. To je jako lepo. Sad ćemo taj deo pogleda, sad me zanima kako privodimo polako kraju. Kako izgleda sada život sa muzičarem, oni koji nikako nisi želala sebi i kako izgleda sa druge strane tvoj život sa jednom, kako si rekao, profi? Oficijalnom Instagramušom. Oficijalnom Instagramušom, da. Pa mislim, znaš kako, dok sam radila u drugoj firmi baš je bilo zahtevnije. Sad je nekako možda njemu malo lakše jer dok sam ja radila u gradu, on je vozio Lazara u vrtić, on je kupio Lazara iz vrtića jer mu je takav posao da je mogao da se uklopi, da ga doveze pa da ga ostavi da mama njegova pričuva Lazara dok ja ne dođem sa posla. Sad kako ja radim za sebe, onda je nekako lakše ja mogu dete da odvedem i da ga rasteretim sa te strane da on može malo koliko toliko da se odmori. Jer, mislim, složit ćemo se svi da radite 5 dana nedeljno redovan posao i onda petak veče, subota, nedelja da svirate, stvarno je onako izazovno. Nisam bila u njegovoj koži, ali ja njemu kažem, pa meni se spavalo, ti si morao da pevaš, a ceo dan si radio, tipa ako ja dođem na neku njegovu svirku, ja kažem da sam čekala završi više svirka, da idem kući, da odmorim. Ja koja nisam pevala, koja sam došla tu da uživam. Da. Tako da je to, negde osluškujemo jedno drugo i gledamo kada kome treba prostor. Ako on vidi da sam ja na ivici nervnog sloma iz bilo kog razloga, ono kao laki, ajmo ti i ja idemo u parkić ili da se provozamo ili idemo šta god nebitno. Ostavimo mamu jedno sat vremena da ona bude sama sa sobom. I isto tako kada ja vidim da je on došao sa posla i on često pred svirku zna da traži neki svoj mir. Da se prosto izoluje u sobi sam sa sobom, verovatno mu to tako treba, odgovara. I onda ja Lazara, aj nemoj se ići kod Milana, znam da hoćeš da se družiš sa njim, jer Milan je njega naviku kada dođe u kući, on ima neke svoje igre, druženja, pa nekad igraju neku igricu na šta je to, nije PlayStation. Konzola neka, tako da. I onda on navikao da traži često Milana kad će doći kući. I gledamo to tako nekako. Ali što se tiče ovako nekako prihvatiš da on nije tu, to je meni tata rekao, moraš da prihvatiš ako ulaziš u sve to, da on neće biti uvek s tobom za svaki bitan datum. Kad su neke svadbe, proslave, krštenja, njemu su to zauzeti prosto datumi i moraš biti svesna da ćeš ići sama. I da li si ti spremna da prihvatiš takav život da ćeš ići sama na veselja. Doduše, mi za sada smo imali možda 1-2 proslave da nije mogao da bude tu, ali on gleda da je za bitne datume nama, porodične, da je tu. Da ne radi za te neke velike datume. I onda sa te strane mislim da je drugačije nego da je on stvarno ima karijeru, da snima spotove i slično, da je on konstantno na terenu i na putu. Mislim da je drugačiji odnos i osjećaj, ali ono što je jako lepo jeste uveče kada sednemo, on uzme gitaru meni da nešto da mi otpeva. Tako ti imaš potrebu više zapravo da ideš u kafanu Ne. Sve dobiješ pod letnikom. Da. Milane, ti eto ušao u javni svet. Da. Ničim izazvan.
Pa dobro, mislim, generalno ja sam Natašu uvek i podržavao i gurao da negde, da kažem, ostvari se u tom poslu koji voli, jer opet kažem da samo čovjek koji voli svoj posao može da bude srećan i da bude zadovoljan. Tako da sam je ona dosta dugo nagovarao da otvori nešto svoje, da negde bude ono svoj na svome. Tako da mislim da je ona, od kada je to uradila, mislim da je onako mnogo zadovoljnija, mnogo srećnija, mislim da nam je život onako mnogo sadržajniji. I sad sam taj neki njen, da kažem, rad što se tiče po ne znam, društvenim mrežama i da kažem kreiranje nekog sadržaja, verujem da je to onako dosta iscrpljujuće, pošto ja nisam osoba koja nešto se bavi društvenim mrežama, ne volim nešto da preterano sedim za računarom. Uglavnom ja sam lik koji voli prirodu, koji je, ne znam, ako mogu da sedim napolju ili unutra, uvek ću sednem napolju bez nekih, da kažem, telefona, računara i svega ostalog, tako da verujem i da to iscrpljuje i onda često u toku dana vidim nju kako, ne znam, tipa nešto montira pa je kao nervozna, okej, ne dira je, u redu, sad radi zato što vrlo je bitno da ljudi skontaju ko se ne bavi, da kažem, nekim poslom gde uređuješ neke društvene mreže, gde nešto kreiraš, njeno uzimanje telefona u ruke i moje uzimanje telefona u ruke skroz su dve drugačije dimenzije. Ja telefon uzimam kao razonodu, da bi pogledao neki sadržaj, da bi video neki podcast, da bi, ne znam, čuo neku, da kažem, nešto što je smešno ili neku glupost da pogledam, dok i njoj to, onako da kažem, može da bude vrlo stresno. Tako da to su te neke stvari gde treba da se razgraničimo, da njeno uzimanje telefona je mnogo ozbiljnije nego moje. Da. Tako da, eto, to je Kako su vam planovi za budućnost? Evo, kaj da vas pitam. Pa planovi, imamo želju da se naravno porodično proširimo. Sad, on je u planu da ima 5 dece. Jer sam ja to u jednom trenutku izjavila i on je mene uhvatio za reč. Da nekada njemu stvarno nije žao čoveku da mu rodi 5 dece, jer takav je sa decom i tako mu padnu neke budalaštine na pamet u sekundi kako on ih da animira. Mi smo juče bili, pa juče nam je bila seoska slava i deca su bila u sobi. Ja sam odjednom pre toga su bila mirna i bilo je 4 dece. Bili su mirni i ja odjednom čujem neku vrisku. Deca vrište i vrište, jer šta se dešava? Vidim da je Milan tamo kod njih, on ih tamo bacaka, vrti ih, ne znam. Iako se oni sami družiraju, ne, on je morao da uđe malo. Da prosto se podruži sa njima. Tako da njemu stvarno nije žao čoveku, da mu rodi 5 deca, ali sam ja rekao, aj polako prvo jedno, pa ćemo onda reda. Posle još 3. Da. Da imamo mi kapacitet godine da to sve izguramo. I meni je u planu naravno da napredujem još u poslu, tek sam u početku, tek sam mjesec dana kako je registrovana firma zvanično, ali ide to nekom lepom putanjom. Firma za? Firma za dizajn i content kreator i editovanje videa, generalno snimanje, vođenje društvenih mreža prvenstveno, ali eto, radim i brendiranje objekata dizajn. S te strane i da sredimo još malo našu kućicu i da putujemo. To nam je negde i želja i hvala Bogu sad kako sam ja svoj gazda što bi se reklo, pa onda mogu nekako lakše da se uklopim. Sad od duše dolazim u neku fazu da kažem njemu, sad ti ne možeš, sad smo došli u obrnutu poziciju. Da pitam kada. Da, jer ja njemu kažem, treba da idemo sad na neki vikend, nešto imamo dogovoreno. On kaže, pa čekaj, ja sam ne znam kad, ja tu mu kažem, to je sad problem. Uvijek sam ja bila problem kako ja ne mogu da dobijem slobodan dan da bismo negde otišli. Sad si ti došao jer njemu su vikendi zauzeti sa svirkama i onda to što ima slobodnih dana mora da na cijelu godinu rasporedi. Jel ćeš malo sebi prorediti raspored ili nastavljamo još jačim tempom kad je muzika u pitanju? Što se tiče muzike, to za sad ide nekim svojim tokom. Mislim da tu smo negde otprilike na nekih pa između 90 i 110 svirke godišnje, što je, da kažem, onako poprilično, poprilično onako dobar tempo. Mada mi uvek nađemo negde da ukrademo negde vikend, dva u recimo 2-3 meseca,
pa možemo negde da otputujemo. U smislu da recimo ono dosta svirki nam tipa bude radnim danima, nekad bude recimo utorak, četvrtak ako je neko rođenje koje je neplanski, kad te neko ono pozove sad za sad, tako da radimo i te varijante i onda se tu negde nakupi taj broj svirki nastupa. Tako da, što se tiče prerađivanja, pa nisam nešto sad u fazi da se to proredi, zato što negde, ajde imamo da kažem neke ciljeve, neke planove, pa sve to treba negde i finansijski ispratiti. Tako da, za sada je to. Ali muzika kad uđe u krv, to ne izlazi nikad, to svi kažu, jednostavno. Pa, moja prva ljubav. Jeste, to je zaista to je moja prva ljubav, negde ono, kad sam imao 9 godina, prvi put sam uzeo gitaru u ruke i eto, do dan danas, nisam, to su, mislim da su, gitara i klavijatura jedine dve stvari, koje sam onako baš ispratio, do kraja. Ništa, hoćemo da te slušamo, band, kako se zove? Zovemo se MM Band. Ljudi mogu da nas pronađu na Instagramu. Tamo su naši, da kažem, snimci studijski sa, da kažem, živih nastupa. Tako da, eto, to je otprilike to. Dolazimo na svirke, pratimo band. Nataša, tebe pratimo na profilima. Pa, Ljubav u seoski začin. Da, to je glavni sad s kojim sam krenula od nule, ali sasvim lepo za 9 meseci, evo, došli smo do 10.000 pratilaca, tako da. I siguran sam da će se ta zajednica još više razvijati i širiti, jer svakako imate jako lepe priče i savete da delite. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Hvala vama. Uživao sam u razgovoru i jako je bitno, ovo je jedan jako zapravo i lep i koristan razgovor, da ljudi shvate da loši izbori nisu kraj sveta, da sreća uvijek može da te sačeka, možda kad najmanje očekuješ, je li tako? Da. Jeste. Vi ste primer toga. Hvala vam još jednom. Hvala vama puno. Da se vidimo nekom skorijom prilikom ponovno. Vidimo se.